Košarkaši Pirota još jednom su obradovali svoje navijače sjajnom igrom i pobedom protiv Hercegovca. Savladali su gosti iz Gajdobre sa 91-83, revanširali im se za poraz iz prvog dela prvenstva i sačuvali teoretske šanse za plasman u viši rang posle poraza Džokera u Surdulici od ekipe Radnika. Svi u našem timu zaslužuju čestitke za sjajnu igru i požrtvovanje. Opet su najbolji bili oni najiskusniji. Đonlić je postigao 27 poena, Filipović 22, ali treba istaći i sjajnu igru Vasića, Stepanovića, Vukićevića. Pirot je konstantno vodio od prve četvrtine do kraja i sasvim zasluženo ostvario pobedu. Ovo je sport, nema tu predaje, mi smo igrali na tu pobedu što moramo da se izvinimo našoj publici za poraz od prošle nedelje. Pobeda je ipak sa 8 poena razlike. Ja sam nekako bio ubeđen da ćemo dobiti ovu utakmicu, bez obzira kad su oni spustili na 3 poena razlike negde početkom četvrte četvrtine. Kontrolisali smo utakmicu celim tokom i zabeležili smo tu bitnu pobedu. Jako konkretna utakmica, zahtevna, mi smo morali da je odigramo sa maksimalnom potrošnjom. Kao što ste videli, ekipa koju imamo, igrali su nešto i mlađi igrači, videli ste da je ekipa za poštovanje, Hercegovac je jedan ozbiljan tim, koji je zadnjih 5 utakmica pobedio, 5 je dobio, ovo im je prvi poraz posle 2,5 meseca, tako da tim je naša pobjeda i draža i lepša. Možda smo mogli nešto ranije da rešimo, ali opet, kako kaže, pobedi se u zube ne gleda. Zadovoljan sam, momci su imali ogromnu potrošnju, to se vidi na njima, morat ćemo malo da se osvežimo do iduće subote. U šestom kolu play-offa za plasman u Košarkašku ligu Srbije, KK Pirot narednog vikenda gostuju u Novom Sadu ekipi Stara.